Što se tiče mladih, to je negde problem gotovo svih mesnih zajednica i možda ne svih, ali dobre većine. Kažu da se mladi gotovo uopšte ne interesuju za rad mesnih zajednica i da se zaista retko uključuju u bilo kakve aktivnosti mesnih zajednica. Da li je to slučaj kod vas? Pa da, znači, pitaju nekad nešto im kmete, ne, kao u smislu predsjedniče, ne, nema vas ovom preko, jeste nešto pokrenuli, traži. Ja se uvek pojavim tamo gde ima, gde budu tri čoveka nešto da hoće da rade, ja se pojavim. Znači, ako nema nekakve ideje, nešto što neće da rade, ja nemam, kažem, ajde, krenite, ja sam tu. Kažite, treba mi ovo, treba mi ono. Krenuli smo, mladi se okupili, hoće da očiste igralište, šta vam treba? Treba li vam kese, treba li vam materijal, treba li vam silice? Samo kažite. Znači, oni jednostavno smatraju da predsednik ili savet, konkretno, pošto sam ja sve preuzeo, oni očekuju da im se sve servira i da im donese, samo da kažu želju, treba nam ovo, treba, ne uključuju se ni u rad, ni da pitaju kako se dolazi do toga, ni da nešto osmisle nekakvu akciju. Kao ja sam pokušao više puta, ajde da pravimo akciju, da se neki deo očisti, da se sakupe, kupi mi sok, man, nema, to je dva, tri dođu i ništa nema. Samo traže i gledaju, mislim, ajde sad da ne kažem gde je šta da se popije i tako. Kažete mi, vi imate jednu tradicionalnu manifestaciju koju negujete godinama unazad, to je turnir u malom fudbalu koji se održava ovde u ovom naselju. I badnje veče, tako je, paljenje badnjaka ovde. Koliko se mladi u to sve uključuje, s obzirom da, eto, turnir je upravo i za mlade fudbalere iz ovog naselja, iz okolnih naselja, sela, u okolini našeg grada, koliko su tu aktivni, pošto je to aktivnost, eto, upravo namenjena njima? Pa oni su aktivni koliko može da nešto da iskoriste. Za najmanju aktivnost oni traže nadoknadu. Znači, ako treba da se najmanje dete od recimo 7-8 godina da se aktivira, da donosi lopte, nekad je to bilo zadovoljstvo da samo da bude prisutan, da mu se dozvoli da priđe do to. A sad svako traži da mu se nešto da, da mu se plati, da mu se kupi, da mu se nešto, niko ništa dobrovoljno ne radi. Upravo je rad mesnih zajednica na dobrovoljnoj bazi, je li tako? Tako je. Ono što se radi, radi se volonterski i osnovni cilj angažovanja u radu mesne zajednice jeste unapređenje kvaliteta vašeg života, vaše porodice, komšija. Kako da animiramo mlade da se više interesuju za rad mesnih zajednica? Jeste li razmišljali o tome? Da li može išta da se učini da im se na neki način približi mesna zajednica, da im se objasni zbog čega je ona važna i njen rad, funkcionisanje, a da ih onda nekako i prizovemo da se uključe u rad? Mislim da je teško. Pojedinačni slučaj, nekome ako je roditelj bio takav, aktivan, pa mu nešto ostalo, video kako je dobro, on pojedinac tako priđe pomalo. Inače, da to nešto da se raširi, da mu ti objašnjaš, samo kaj, mene to ne interesuje, ja hoću da imam, evo, recimo, sad nemamo stadion za fudbalski klub, traži mi stadion. Ja sam pokrenuo sve što može da se pokrene, kad treba se da se utakmica odigra, oni ne može da se sakupimo 10 igrača da li pa rekao kad potražim stadion. Mene pitu kamo vas, gde ste, daj masovnost da ljudi vide što ja to tražim, a ne tražim za 10 čoveka. Znači, oni mladi samo nešto traže, a ništa ne ulažu u sebe, ne aktiviraju se, ja sam uvek za da neka krenu, da krenu, ili ja da krenem, onda krenu za mnom, ali to teško. Pojedinačni slučaj ima, kažem, deca, roditelja koji su bili aktivni ranije, pa su ne videli da je to dobro i tako.